Ovo je tamando.
Ne da dješ više, to ostaviš to. Ja ovdje imaš drugo kaži. Da bolje. Ajde probajte, vi sad. Ajde. Okay. Ja mogu pripremam. Pa možeš da slobodno. Pripremam da bude. Sve možeš da otvoriš, nije bružo, moram da nije za četak. I da je tvoj posao. Jel, ti imaš spremu što kamere snimaju? Ne, ne mogu da odletim ovo. Ma da ovo, ti si rado kamera. Da prvi put nije misliš. Nego, ne mogu da odletim ovo. A bolje ovako što, mi ono pismo pa se cepa, broj čiča je mali. Nije to ništa. Broj. Osam. Osam. Ne, imaš, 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 imaš,
Ako ne, ja mogu i da prepravim ovdje, po redosled, ali mogu i da prepravim ovdje redosled, ovdje sam. Nemo da, sad ću da donesem. E, tako, e, svude tako stavi, to je najbolje. Koje? Ovako. Nemo da otvaraš pre, ništa, neka oni vidi, sjeđe ga probaj lepo. A ti oni na redu, onda otvaraju. Ovo je devetka. Znači, bila šestica, sedmica, ne. Šestica, šestica, šest, osam, devet. Dobro. Šest, osam, devet. Šest, osam i devet si bilo. Najveća ocena, do koliko je dobro? Od 1 do 10. Ti piše. A ovi dva imaš od 1 do 5. Samo ovi dva. Ova rubrika. Ovo imaš od 1 do 10. Ovi tri. Pa ti vidiš ukus pa tamo? Ti si tu, ne možda da ne možda uči. A da znam, ne možda otvoriš preko 10, preko 5, ovi dva dva. Ja znam da pogrešimo, da možemo da i za po. Da premaci. Pa dobro, nije strašno. O, Bože, pogreši čovjek. Sve će prst, pa opet ništa nije posla.
sve cijelo vrijeme ti... Koliko vidim, baš onako pratite rad komisije i jeste zadovoljni s ovim što oni rade? Ne znam, kako oni rade, kako oni rade, rade sve svojim osom. Mi smo to isto uradili, pečatje izbili gojevi u ofertama, sve smo to uradili. Ovi koji tako smo stvarali, svak i broj ocenjivaju, nema problema, sad do sada nema nikakvih problema. Ne, kad vidim za pobednika. Pa Peka, Peka. Samo Peka. Peka vidim da hvalite šta će drugo. I u našu preko možda jede. Da, zbiru. Mi je pa te daj. Ako pogreši.
1, 22. Broj 2. 26. Broj 3. 25. Broj 4. 20. Broj 5. 23. Broj 6. 23. Broj 8. 29. Broj 9. 25. I broj 10. 31. E sad ja ovako se berem. Znači ovako ima 59. 81. Da opet, šta je ovaj kovrat mogu da stane? Ja grešim. 81. Ja sam ime, ime, ime. 2, 9, 11, 11, 11, 11, 1, 1, 3, 6, 8, 81. 6, 10, 19, 9, 1, 3, 7, 8. 5, 13, 14, 4, 1, 3, 6, 8. 2, 4, 2, 4, 2, 6, 8, 2, 6, 8, 2, 6, 8, 3, 4, 6, 10, 3, 7, 8, 3, 5, 2, 4, 6, 9, 4, 6, 6, 1, 3, 5, 7, 5, 11, 6, 6, 1, 3, 6, 7, 1, 7, 3, 7, 9. Od broj 10, 1, prvo mesto. Samo moment, ništa ne priču, hvala prima. Prvo mesto je 97, drugo mesto 76, 80, 89. Treće mesto 80, 82 i 84. Znaš šta, sad treba da se dogovorimo ako hoćete ili da deli ili da se odredi moja pravila. Pa šta da deli, kad ima nemoj peka, ne zove da peka. Da, a jedan sam. Da ne je, tri. A tri. Da, daj, ovde ćemo ja pojem da dodamo jednom i kraj tri. Koji je prva? Pa 84, između trojke i četvorke. Trojke i četvorke. Trojka je osoba. Trojka. Da bude trojka. Trojka. Slažemo se, nije pravo, ja neću da meni. Trojka. Da, kako da dodamo jedan pojem? A ja ne znam da to je pravo. Da, lupo da se doda. Da, to je to. Pa šta radimo, tako je spavali. Oni isti, isti broj koji ne. Ne, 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 jednu frašu vini. Ne, ajde mi to prepoznat. Ajde da pitaš, ali je. Ja ne bi, ali hoćete, ja mogu biti. Isto u Križnici, isto tako bilo. Isto je tako bilo, ali isto je bilo tako. Dva su bili i oni dodali jednu. Jednu. Ajde da pozdravim Božko, što je pozdravio? Ne, on se buji odmah. Ne, ne, pozdravio da je ovdje reći. Ne, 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 vi kao organizator, mi smo hteli da damo broj. Ja sam izabelio. A dajte flašu vina i godine. Da, pa da ovo je bolji, ko meni prođe. Pa za jedan si je bolje, ali... Izabelio. A če ti smo hteli da ja ću da si, kad se budem obratio, da ti je... Kako će da se obrati, da si kaže ovako. Imamo, za treće mjesto imamo iste vodove. Da. Znači pripada pehar. Za nijansu se komisija odredila za broj 3, ali... Evo, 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 evo,